Bilo je rano jutro, tada kada je ostavio sve. Čulo se samo kako ptice pevaju. Pevao je Darko Rundek. Ona je zaista ostavila sve za sobom i otišla da živi život iz snova. Već 2 godine živi na Maldivima, gde je turistički vodič i bavi se ronjenjem. Koliko se život i turistički obilazak Maldiva razlikuje? Po čemu se razlikuje život tamo i u Srbiji? Ali i kakvi su joj dalji planovi? To pitamo Milicu Pejković, koja nam se javlja uživo sa ostrva Mafuši. Dobro jutro, Milice. Hvala vam što govorite za Probudi se. Pa hajde prvo da nam kažete kako od turističkog vodiča ste postali stanovnica Maldiva. Dobro jutro i vama. Nadam se da šaljem velike pozdrave sa Maldiva. Potiče već 5 godina i ovo je 2. godina da živim na Maldivima. Kako sam došla ovde, pa znate kako, stalno sam menjala destinacije, menjala zemlje i onda jednog dana kada se završio konačno karantin kod nas, bila ponuda od strane moje agencije Jungle Tribe da dođem da radim na Maldivima, odnosno da odvedem tur u trajanju od 1 mesec. To su bile 2 ture, ja sam pristala, došla, onda sam se posle nekih meseci i po dana vratila nazad u Beograd, međutim kontaktirali su iz hotela moju agenciju da me traže da se vratim nazad i onda kada sam se još jednom vratila, ostalo je. Da, i koja je razlika, Milice, od onoga da, evo vidite kako izgledaju Maldivi, koja je razlika, Milice, od onoga kada odemo možda na 10 dana i od onoga što predstavlja život na tom ostrvu? Ima dosta razlike. Oni stvarno uživaju tih 7 do 10 dana jer su ljudi ovde preljubazni, imaju vidjeti i sami kako more i okean. Mogu da kažem da je najlepše more na svetu ovde, ne samo za toga. Ja volim, već to kažu i moji turisti. Meni nije baš kao što je turistima, zato što sam ja ovde pošla. I život je drugačiji, jer ja radim od jutra do mraka. I uglavnom nemam toliko vremena kao što imaju oni da uživaju, odmaraju. I imam svoje neko društvo ovde, naravno, koje se razlikuje od našeg tamo. Oni dođu na odmor, ja sam ovde da radim. Nemam baš toliko odmora, ali sve jedno uživam, verujte. Da, pretpostavljam da da. Na šta je bilo najteže navići se? I da li uopšte postoji ta kategorija kada ste u toj divoti koju upravo vidimo? Dakle, je li bio neki period prilagođavanja? Kakva je hrana? Kakve su vremenske prilike? Klima nam je, da kažem, uvijek isto. Temperatura je 30 stepeni tokom cele godine. Nebitno da li je kišna ili suva suva, ali smo blizu ekvatora, tako da je sunce jako. Ovde se jako lako gori, ja doduše ne mogu vidjeti da izgorim, ali gosti mogu. Bilo je teško navijati na hranu, to je tačno, zato što oni ovde uglavnom koriste neke začine, sose, nešto što ja lično ne jedem, ali imamo jevropsku hranu, imamo morske plodove, imamo ribu. U principu sve možete da nađete na Maldivima. E pa tako smo i mislili, deluje da je lako navići se na tu lepotu, jer svaki put kada izađete iz svoje sobe ili hotela pomislite, wow, koliko sam zahvalna što se budim na ovo mesto, ili vam je već to sada postala svakodnevica? Pa, postala mi je svakodnevnica, ne idem na plažu, ne sunčam se svakog dana, ali jesam srećna, to svakako. Jesam, da kažem, srećnica što sam imala priliku ovako. Pa da, tako izgleda i taj osmeh na vašem licu nam govori da ste zaista srećni na tom rajskom ostrvu. Hvala Milici što nam je prenela i donela malo daška ove lepote. Hvala Milice mnogo.